Pa jako miran glas. A i ovaj sad. E, dobro, snimamo. Dobar dan i dobrodošli u novi motovlog. Trenutno se nalazimo na raskrsnici Brus, Kruševac, Aleksandrovac. Vama je očigledno sada jasno u kom pravcu ćemo mi sada da idemo. Vozio sam se sa Dabijem, razišli smo se sada, on je otišao za Kruševac, znači za Varvarin. Zvao ga neki drugar da ode malo. Vozili smo se preko Stopanje, Donje Mašnice i taj put tu ovde. Ja sam snimao The Pure Sound of Yamaha R6, međutim, bubica rip ne može jednostavno da izdrži, tako da će morati to zoomom da se snimi. Mislim, ja sam ih hteo prvobitno to zoomom da snimam, nego ajde kao, znaš, uključit ću bubicu u GoPro da se ne jebavam sa sinhronizacijom. Mislim, nije ko da je ta sinhronizacija, ne znam ja šta, brate, ali ajde. Ali bila lepa vožnja, nema veze, brate. Imali smo i kameru ovde na rezervoaru. Uglavnom, imamo još 15 minuta na kameri da snimamo. I o čemu ćemo da pričamo danas? Danas ćemo da pričamo o jednom, tačnije, o jednoj situaciji koja se desila dok sam bio još u Novom Sadu. Imam čak i snimak toga. A to je kad sam Goldenitu i Simiju upropastio snimanje. I sad, nisam ja to namjerno niti svesno uradio, ali eto, ispalo je spontano. I da mi Roman nije poslao taj snimak, pošto je on snimao tu emisiju, ovog klipa ne bi ni bilo. O čemu se zapravo radi? Pa radi se o tome da sam ja snimao klip, ja mislim ono sa sprintom, kako sam prilazio devojkama i tražio da se slikaju sa mnom, i kako sam išao onda kejom. Vidim Romana kako snima i vidim njih dvojicu. I šta je fora, ja stao i sad, pošto sam vidio da emisija teče i znam da ono, zvuk je bitan u tome, pošto je Roman i snimao, imao slušalice, odnosno audio monitoring, slušao je sve šta mikrofoni kupe, ja sam ugasio sprinta i on je naravno mogao da priča zato što je bio udaljen od mikrofona, ali naravno nije se drao toliko. Dok sam ja samo klimao glavom, imajući u vidu da snimaju i da ne želim da ih ometam. I tu me Roman pitao kao, desi, šta radiš vamo tamo, se vidimo gore. Kad vas neko pita u Novom Sadu, se vidimo gore, to znači da se gledamo na Mišeluku. Tada je bilo, to je bila subota, ja mislim, i bila je humanitarna akcija, odnosno skup humanitarnog tipa na Mišeluku. Tako da ne znam za koga se beše skupljio novac. Ja sam mu rekao da idem. I onda kad smo završili tu konverzaciju i razmenili tih par reči, ja sam jednostavno upalio sprinta i otišao. Naravno, otišao sam pod punim gasom, ja sam totalno zaboravio da oni snimaju. I sad kako sam ja odlazio od njih, ono, brate, auspuh sve šurio zvuk tamo ka njima. I to se baš se glasno čulo. Gde je Goldenito prokomentarisao kao pozorom, a daj, brate, ovo je sad namerno. A kao fora, zbunio se nešto, zapetljao se, nije mogao nešto lepo da kaže, pa sam onda kao ja sad ispao kriv. Ja sam mu zasmetao. Tako da, voditeljka te emisije je bila u fazonu kao, vidi ga peder, kao u fazonu, alo, kuj peder, bre, vidi alficu. Inače, devojka koju sam mahnuo malo pre, stale se još dva drugara ovde na raskrsnici, kad sam se pozdravljao sa Bokom, javili su se, slikali smo se, tako da veliki pozdrav i hvala što ste se javili. Tako da, kad mi je Roman poslao, brate, taj snimak, ja sam bio u fazonu, brate, da li je realno? Tako da, stavit ću vam sad taj snimak, da vidite to, opa, da vidite to, pa se vidimo dalje u klipu. Pa jako miran glas. A i ovaj sad. Ajde. A namerno je sad. Što sam krenuo da... Peder. Ajde. Samo... Ljudi.
ljudi moji, jao, vidi light rays kako se probijaju kroz drvo, brate, nadam se da će to da se vidi na GoPro-u. Au, druže moj. Au, brate, kako je lep kadar, ne mogu da verujem. Mnogo volim to, mnogo volim to. A, šta sam teo da kažem? Hteo sam da kažem, da li se vozite, da li iskorišćavate ovo lepo vreme? Da li uživate u vožnji i zašto ne? Šalim se, naravno da uživate, naravno da se vozite jer vi ste... O fucking verglači ste, najjača armija, bre, alo. Zašto smo u Aleksandracu? Pa, eto, imamo neka posla da završimo. Tako da... Da vidimo malo i da bacimo džir. Snimam motovlog u spud, da ispričam kako sam upropastio snimanje Goldenitu i Simiju. Tako da, Romane, brate moji, hvala ti za snimke. To je za snimak. Samo polako, samo polako. Vi ste na pešačkom prelazu. Imate svu prednost. Naravno, ne morate da stanete i da kuvate kafu, ali lagano. Vidi, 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 ubacili još jedan semafor ovdje. Malo da i policijska stanica uživa u zvuku. Pazi ga, ovaj isti Marko Koni, jebote. Isti Marko Kon, čoveče, je... Ništa. Malo ćemo da se sad provozamo ovde po AC. Stanemo ovde u centar. Vidi Aerox sada, ruž. Jao, jao, ladi me vetre, brate, vruće mi je. Imam 316 slojeva na sebi i jako mi je toplo, ali za to će poslije da mi bude fes. Da ovde negde može da se skrene prema centru. Ajde da se ovde parkiramo pa ćemo da odjavimo klip. Znate vi da vino može od grožđa da se pravi. Aleksandru, vas na paratima. E pa ljudi, to je to što se tiče ovog vloga. Nadam se da vam se svidio, a ukoliko jeste, znate šta treba da radite. Like, share, subscribe, comment, recite drugarima za fucking riders i to je to.
Ćao. Started out with half and I flipped it into double. Started out with half and I flipped it into double.